posle 3. maja promenilo se sve. Više ništa nije kao do tada i nikada neće biti. Nama se 3. maja desio u stvari jedan veliki lom za koji mislim da ga nikada nećemo preživeti. Bez obzira koliko vremena prošlo, uvek ćemo se sećati tog dana. Svi ćemo znati gde smo tog dana bili u određeno vreme. I to će pokazati da odajemo počast žrtvama. Ja sam radila. 3. maja ja sam u zbornici čula, ubio je 3 dece. I to je meni ovako ušlo tu, ovde je izašlo, jer mi smo istrenirani. Mi koji radimo u prosveti, mi smo izdresirani da radimo. Mi smo izdresirani da kažemo, pucajte, ja i sada držim čas. Ova vest koja je potresla čitavu Srbiju, pa potresla naročito nastavnike. I retko se ko osjeća trenutno dobro. Znate, iz kurtoazije često ljudi postave pitanje kako Stalini ne čuju odgovor. Tako da ne sjećam se kada me je neko iskreno pitao kako sam, kako se osjećam i slično. Nastavnici su ljudi koji se plaše za svoju egzistenciju pre svega, plaše se za svoje porodice, plaše se za svoju biološku decu koju takođe šalju u neke škole. Prvo izuzetno muk i tišine od strane đaka i od strane nastavnika. Mislim, niko i sada već imate, recimo, svi ćute, nema onaj žagor, nema divljanje neko, nema neke velike galame i tako dalje. Znači, svuda je muk. Trenutno je svuda muk i tišina u svim učionicama trenutno. Ja nemam odgovor u tom smislu da kažem učinče, poginuli su toliko broj dece. Mislim, ja nemam odgovor i ne znam kako bi mi rekao, recimo, na tu temu i šta tema kad bi došao u razgovor. U početku sam rekao, da budem iskren, ja nisam spreman da razgovaram i ne znam kako da razgovaram sa vama na ovu. Ne znam šta je pametno što bih ja mogao vama da kažem u takvoj situaciji. Potpuna konfuzija, potpuna praznina, potpuno beznađe. Učenici su me pitali, razredna, šta vi danas mislite kad se sve malo sleglo? Ja sam odgovorila, šta ja mislim. I onda sam ih gledala. I rekla sam, ja imam 3 dece kući. Ja sam moju decu morala malo čas da ostavim 2 u vrtiću, 1 u školi. Sinoć sam morala da obavim najteži razgovor u životu sa svojim najstarijim sinom koji ide u 3. razred. Ja nisam bila spremna da mu kažem šta se dogodilo, zato što je trebalo posle toga reći tom detetu, idi u školu. A on je mene pitao, a šta ću mama ako kod nas neko upadne? Ja nisam mogla da mu kažem, mama će doći i izvući će te, jer bi to bila laž. Sad se već polako suočavamo sa tim da je to realnost. Sigurno je povišena anksioznost i kod značajnog broja mojih kolega, verovatno širom Srbije, je prilično povišena anksioznost i znate kako kažu, u strahu su velike oči. Sada se budno osmatra i nešto što smo možda u nekim, pod navodnicima, redovnim okolnostima tretirali kao nešto uobičajeno, kao dečju igru, kao prosto preuzimali na sebe deo odgovornosti da mi poznajemo dobro tu decu i da možemo da anticipiramo neke njihove reakcije. Kad se zatvore vrata, pred vama ostaje 30 i više učenika sa 30 i više različitih porodica, 30 i više miljeja iz kojih dolaze i naravno 50 puta toliko problema. Jel imate vi kome da se obratite? Nastavnici, sem zdravstveno, ono što pruža Republičko zdravstveno osiguranje, nema kome se obratiti. Znači, stručnicima, da li je to psihijatra, da li je to psiholog,
na nivou domu zdravlja, da li je to neka bolnica, razumiješ, naravno što psihijatrska koji ima na neki način psiholog i nikom drugom ne može se obratiti. Mislim, to su jedini instrumenti gdje mi možda se poželimo da nam neko prepiše bromazepam ili drugi. Smirujući lek, da se nastavnici smire pri odlasku na nastavu, pri izlasku na nastavu i pri držanju nastave. Psiholog je tu za učenike i on se bavi učeničkim problemima pored silne administracije koju još imaju, tako da usled te administracije često ni ne stignu da se pozabave onako kako bi trebali učenicima. Za nastavnike tu naprosto nema mesta. Mogu da kažem šta su radile moje kolege nakon velike tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Dakle, znam mnoge moje koleginice i kolege koji su posegli za SOS telefonom, koji je odmah izašao u javnost, i da su se obratili klinici za mentalno zdravlje Laze Lazarević zato što nisu znali šta da govore deci, a posebno nisu znali šta da kažu roditeljima. U prvih 7 dana preko 300 puta ovaj telefon je zazvonio. Često su sa druge strane linije bili nastavnici i roditelji koje je ova tragedija direktno pogodila. Ali prosto uglavnom svi pitaju kako da se smire, kako da se nose sa ovom situacijom, šta da radi. Deca su rezilijentna, deca su otporna, čak mi se čini da su otpornije od nas odraslih. I oni će kroz tu interakciju sa drugima, sa drugom decom i sa svojim nastavnicima u školi nekako uspeti da nauče da žive sa ovim što se dogodilo. Za Slavoljuba Stojanovića iz Velike Plane u zimu 2019. godine čula je cela Srbija. Ovaj nastavnik fizičkog goloruk je skočio i razoružao napadača koji je sa automatskom puškom upao u srednju školu i njegovo odeljenje. Četrdesetšestogodišnji napadač u tom trenutku kod sebe je imao 763 metka, automatsku pušku, mine i pištolj. Seća se i danas Slavoljub jasno svega. U sredu nisam mogao da spavam kad su mi javili. Znači, kad se to desilo u prepodnevnim časovima, znači, to se vraćalo par dana, ta kompletna situacija, kompletna priča, šta, kako. Pa to su slike kad ulazim u razred, kad vidim čoveka s automatskom puškom, kad vidim kolegu koji sedi za katedrom nemoćan, vidim uplašenu decu. Sam tok tih dešavanja i ta večnost koja traje u tom trenutku, znači ta neka priča, komunikacija i trenutak kad ja skačem na njega i hvatam se za tu cev. Jednostavno, to ne može da se zaboravi. Tog decembra svi učenici napustili su učionicu živi i zdravi, a Slavoljub je postao heroj, iako ga je, kako sam kaže, tanka linija delila od tragičara. Ja sam tada rekao da svako čudo traje za 3 dana. I to se, nažalost, ispostavilo tačno. Brzo smo zaboravili i pouku nismo nikad izvukli iz onog što se desilo u Plani. Tako da, gorak ukus u ustima i dan danas. Ja sam se trudio da taj problem sa svojom porodicom prevaziđem i sa svojim učenicima i mislim da sam uspeo u tome, dok je ovo što se desilo u Beogradu bez stručne pomoći nadležnih, mislim da ovo ipak neće moći da prođe ovako. Slučaj profesorki iz Trstenika koju su đaci izmakli stolicu, svi smo gledali, o njemu čitali ili bar čuli. Epilog. Od 3 dečaka koja su učestvovala u ovom incidentu, jedan se sam ispisao iz škole, a dvojica su nakon isključenja posle žalbe vraćena u istu školu. Engleski tom odeljenju više ne predaje ova nastavnica, iako se vratila nakon bolovanja na posao. Da li ste vi imali neko loše iskustvo? Pa nisam, ali da ti kažem, nazivanje ćelavi, desni ćelavi i tako dalje, to da. To da, recimo, ne samo ja, niko ne zapamti ime i prezime, ovaj nastavnik obično kaže, gde si bre debela, ili
ili prepelice, ili mislim pticona prepelica i tako dalje. Pojedini učenici ponavljaju određeno problematično ponašanje, gdje se dešavaju problemi, gdje vi vidite to, ali onda, ne znam, angažuje se tim advokata koji spreči da učenik bude u najboljoj nameri sankcionisan. Nastavnici su često izloženi i sam sam imao priliku da budem saslušavan od strane advokata, da mi se preti krivičnim prijavama, da na, tokom tog, kako se stručno naziva, vaspitno-disciplinskog postupka, naprosto morate kao u sudnici da se ponašate. Ljudi se susreću sa svim i svačim. Znači, za ovih 20 godina od donošenja noževa u školu, pravog oružja, ne plastičnih pištolja, vađenja plastičnih pištolja na moje kolege, u što sam se lično uverio u svom tom razredu gde sam radio u srednjoj školi, gde me koleginica pozvala na čas, pa smo pozvali policiju. Da li vas je strah dece, roditelja? Pa ne, mislim, ja imam i godine staža i sve živo, mislim, to u početku, ovi recimo mlađi, da, strah je od dece. Mislim, strah je od dece i oni su slobodni prema njima i također se ponašaju, recimo, slobodnije nego prema meni. U smislu da ga gurne, da mu kaže ružnu reč, da ga čak i gađa kredom ili pljune. Zapravo, to je bila prva stvar koju me koleginica psiholog rekla kad sam ušla u školu. Sve što se ovdje dogodi, nemojte da doživljavate lično. Šta to sve niste doživjeli lično? Ne vredi doživljavati lično kad vam dođe roditelj pa se žali na nešto. Ja nisam kriva za to. To je njihova percepcija. Ono što je u stvari možda tragedija našeg posla je što mi moramo za sve što uradimo da se pokrivamo papirima, da više gledamo u papire nego što gledamo u decu. Više puta po školama ćete vidjeti recimo napisano ptice umiru pevajući, a profesor čuteći. U vremenu kada se dovodi u pitanje autoritet ljudi koji imaju obrazovnu, ali i važnu vaspitnu ulogu u odrastanju naše dece, sve manje novih naraštaja želi posao nastavnika ili učitelja. Pa tako, na primjer, upis prošlogodišnjih brucoša na fakultete pokazuje da bi svega njih osmoro želalo da predaje matematiku, a na smeru srpski jezik i književnost koji prima 100 studenata prijavilo se 50 maturanata. U Finskoj, pošto sam ja slušao eksputa Finskoj obrazovanju, upisuju najbolji đaci za učitelje i nastavnike, najbolji đaci. A kod nas ispada upisuju najgori đaci. Tako da će ovaj problem nedostatka kadra ili položaja prosvetnih radnika kroz nekoliko godina biti toliko veliki da mi zaista nećemo imati nikoga ko će ući u odeljenje ili ćemo imati priučene kadrove koji se nisu za to školovali. Nekako smo ranije, uprkos svim problemima sa kojima se suočavamo u školi, imali utisak da je škola ipak koliko toliko bezbedna sredina, da predstavlja bezbedno okruženje. Prosto to je kao mehur od sapunice nestalo u jednom danu. Svako prima koliko emotiva. Ja sam možda malo više emotiva nego što treba, onda mi sam teško to primi i dalje teško to primam. Treba da mi prođe neko određeno vreme, duže vreme, da bi se tog emotivnog naboja, recimo, prošao. Mislim, i dalje sam emotivno izuzetno lošo. Svakodnevno osjećam strah. Plašim se toga da ću opet morati da razmišljam o tome šta se s mojom decom dešava. Ja to razmišljam svakog dana. Razmišljam šta će biti ako ja njih ne zateknem na vratima škole. Ako se desi to da ja ne mogu da priđem vrtiću zato što je policija okolo. Od tragedije koja se dogodila i nastavnici i učenici više osnovnih i srednjih škola uključili su se i davali svoja viđenja kako oporaviti naše školstvo. Neki od predloga su da se pooštre kazne učenicima usled neprimerenog ponašanja, a da se nastavnicima daju veća prava. Psihološki razgovor jednom godišnje za sve učenike, uvođenje novog školskog predmeta koji bi decu učio etici, moralu i razlikovanju dobrog i lošeg. Znači,
na prvo mesto moramo vratimo moral, odnosno naš, da budemo jedinstveni u tom smislu. Ako sam dao jedan, stojim iza toga, ne neko me pritisne, ajde, može trojku. Mislim, to onda ne ide. Ne ide ni prema đacima, ne ide ni prema roditeljima, ne ide prema ostalim kolegama. U strahu da neće direktor nešto da kaže, da neće neko da napiše, pa kao ne znate vi da radite, onda dajete recimo i pozitivnu ocenu. Ja sam i pre toga, pre nego što se ovo desilo u ekonomskoj školi, uveo praksu da držim roditeljske sastanke zajedno sa decom. Da dođu i roditelji i učenici i da svi zajedno imamo roditeljski sastanak. Zašto? Zato što je bitno mnogo da ja kažem, ne kad dete nije tu, nego kad je roditelj tu, kako je njegovo dete i šta to njegovo dete radi u školi, da li ima pozitivnih stvari ili je to dete napravilo neki problem, pa će roditelj pitati tog učenika na licu mesta da li je to tačno, zašto mu nije rekao, ako mu nije rekao, i učenika će biti na neki način sramota. Mi kao mala država nemamo mnogo izgleda da se takmičimo sa bilo kim, ali imamo jedan neverovatan resurs koji nismo umeli da iskoristimo, a to su naša divna, pametna deca koja se divno i pametno ponašaju, osim kada vide od odraslih da se ne ponašaju tako. Dakle, u tu decu treba uložiti i na tu kartu treba igrati ako smo mudri i pametni.